Gospodine Vidanoviću, evo nas ovde u Medija centru Doma kulture. Božićna škola je počela, danas je prvi čas škola gitare, tradicionalno u okviru svake božićne škole, mada ovog puta čini mi se da ima više dece nego ranije. Kako ocenjujete? Van svakog mog očekivanja. Nisam očekivao zaista toliki broj dece, nemamo čak mesta nigde da se smestimo, ali nekako ćemo uspeći da organizujemo rad. Koliko je ovog puta prijavljeno? Još uvek se upisuju sva deca, tako da će biti, ja mislim, rekordan broj do sada. Šta oni mogu da nauče za ovih desetak dana, odnosno da li postoje talentovane dece koje kasnije nastavljaju da sviraju ovaj instrument? Pa pre svega cilj je da se zainteresuju za gitaru, da se upoznaju sa samim instrumentom i da kasnije vide da li je to možda za njih ili nije, da li su voljni da se bave muzikom, nekim drugim instrumentom, bilo kako, znači to je osnovni cilj.